Zdravo svima, evo nas u ovoj svaštari. Kao što vidite, idem peške i ne idem baš često ovuda pešice. A još ređe šta? Idem da se vozim gradskim autobusom. Zašto? Zato što idem po svoj auto, pa moram da odem da bi nekako vratio auto. A do tada nesvakidašnja avantura Andrija u gradskom autobusu. Idemo na stanicu, ne znam kad dolazi, ne znam raspored, da li je došao, da li je pošao, da li je prošao. Nije bitno, tu mi je stanica ispred. Sednem i čekam. Pa, ne ići će. Naravno, nema žive duše. Sam čekam autobus. Ok, čekamo. O, evo ga, ide autobus suprotnog smera, ide prema okretnici. Ima 2-3 stanice, to je 5, maksimalno 10 minuta. To je ok. Kupio sam kartu dnevnu za obe zone, da ne razmišljam, 150 dinara preko SMS-a. Ako se telefon isprazni, ne znam šta onda, valjda neće, a hoću da se snimam. Evo ga, ide autobus. Delo je prazno i trebalo bi da je prazan jer biti manje sunce. Zašto se ovo točno ne znam? Neću se mnogo upučati, ovdje sam ušao, autobus je skoro pa prazan. Znači ovdje ne uđe još ljudi. Neke stvari mi se ne sviđaju kako su se promenili. Evo, sada je 17:56, ja sam u 17:06 krenuo, stigao sam do Novog Beograda. Uvijek je mnogo bolje ući što bliže početnoj stanici, jer su već šanse da se udobno smestiš. Čekam tramvaj, 9, valjda to i dalje ide ovdje. A ono što htio da kažem mi se ne dopada mi se, su platili validatori prevoza, tako da više nemaš obaveštenje koja je sljedeća stanica, više ne može proveriš za koliko dolazi autobus. Valjda će nešto da urade drugo, da stave neke nove uređaje, otkud znam. Nove cene prevoza, novi način plaćanja. Naravno, svi su tramvaji došli i prošli, osim u ovdje. Ne znam da li ide, pošto ja ne znam šta ide i ne ide, šta funkcioniše gradskog prevoza. Ja sam posljedno to ako vozio pre 15 godina, tako se iskreno nadam da je 9 sledeća. Ili čekam uzor. Tu bi još 2-3 i nema ga. Idem na sedmicu, pa do Beograđanke, pa peške na Slaviju, pa neki autobus, otkud zna, daš da stignem na autokomanu. Postoji dobro. Već sam se zabrinuo da čekam uzor, da li evo prolazi tramvaji, prolazi novi. Nema, ne znam, red vožnje, zastoj. Nije bitno, stići ćemo nekako. Evo ga, idemo, vozimo se. Isto sedište. Kakav Bože. Tramvaj sam posljednji put ušao možda 2012. Sada je prošlo 11 godina.
tramvaja. Sada je 19:00, još 3-4 minuta dok pređem ulicu i dođem do auta. Krenuo sam u 17:06, znači 2 sata mi je trebalo da pređem ovu razdaljinu gradskim prevozom. Cena 120 dinara bi bila. Automobilu bi trebalo 300 dinara za gorivo, ali bi stigao za 40 minuta. 2 sata prednosti, mane, tako je, ajde, da me nešto ne poveze. 2 sata u gradskom prevozu, ponovo u automobilu. Studija. 19:11, evo me u svom autu, vozim se nazad. 2 sata mi je znači trebalo od Jakova do Autokomand. 2 prevoza promenjena, autobus 610 i tramvaj 9. I jedan i drugi čekao po 10 minuta, znači sat i 40 minuta vožnje gradskim prevozom da bi se stiglo. Nije bio problem, nije bilo gužve, jer sam išao u špicu, ali u kontrapravcu od onog u kom ide gužva. Sad idem u pravcu gužve, vidjet ću kako će da me sačeka. Ali dobro, vozim auto, ne guram ga. Za sad. 25 minuta kasnije, evo me nazad. Ista ona razdaljina za koju mi je trebalo 2 sata gradskim prevozom. Da rezimiram nekako sve ovo. Dnevna karta za autobus 120 dinara, ali 2 sata u jednom pravcu. To je 4 sata tamo i nazad, 3,5 ako baš imaš jako puno sreće. Automobilom u jednom pravcu trebalo mi je 25 minuta. Ok, to je bilo baš brzo, stvarno me ništa nije usporilo, iako je bio špic. Realno bi možda bilo da je 30 ili 40. U 2 pravca, recimo neka bude sat i 15. Sat i 15 naspram 3,5 sata, to je razlika od 2 sata i 15 minuta. Međutim, automobilom to je 50 kilometara, znači oko 600 dinara za gorivo i u ovom konkretnom slučaju to je to. Nema plaćanja parkinga i takvih stvari. 2,5 sata svoga vremena ili 500 dinara. Pa, procenite šta vam više vredi. Radije ću da platim i da to vreme iskoristim za nešto kreativnije i funkcionalnije, nego da se klackam u prevozu. Jeste da košta, ali i druge stvari koštaju, život košta, vreme je novac u ovom slučaju konkretno. Čak bih rekao da ovdje nije toliko reč o novcu koliko o mnogo vremena koje to zahteva. Pomnožite to sa brojem dana u nedelji, brojem dana u godini, sa brojem dana kada idete negde i kada ovo može da bude bitno i dobit ćete neku jasniju računicu. Možeš da štediš novac, ali kolika je to stvarno štednja ako si uštedeo na sebi. Ako moraš, ok, to onda nema tu objašnjavanja, ali ako za to vreme može da se odmaraš, da ga provedeš sa porodicom i prijateljima, da se posvetiš nekim aktivnostima, mislim da nema šta da se razmišlja. Da li je to rešenje? Nije. Mnogo bi bolje bilo da je gradski prevoz funkcionalniji, što znači metro, bolja organizacija i takve stvari, da ne moraš da sedaš u auto tek tako, ali svašta se dešava, svašta se rešava, pa možda se ovo reši u nekoj skorijoj budućnosti. Onda ću da se vozikam i testiram beogradski metro, vidjet ćemo. To je to, hvala. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, koment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste voljeli da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. U međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.